Moja rođena devojka je sedela u kuhinji i pila mirno kafu, dok me njen ljubavnik sa 20 uboda nožem usmrtio. Ja se zovem Aleksandar Vujanović i dobitnik sam televizijskog kviza Sam protiv svih, i ovo je priča moje zlokobne smrti. Nisam ni slutio da se moja prva ljubav drogirala, da me je varala i kovala zaveru kako da me opljačkaju i ubiju. Tamaru sam upoznao preko interneta i sve je počelo kada sam počeo da joj dajem časove jezika. Bio sam dobar prema njoj, nesebično ulažući svoje vreme i trud. Učinio sam sve što sam mogao da je podržim. Čak sam joj kupio i telefon, za koji sam platio 300 evra. Verovao sam da sam joj dao sve što je potrebno, da sam je usrećio. Nisam ni slutio da se drogira i da je počela da me vara sa Damirom, koji je bio jako ljubomoran i pohlepan, pa su osmislili plan da me Tamara prvo namami, a potom da me opljačkaju. Jednog dana je došla u moj stan i odjednom rekla da je zaboravila da kupi cigarete. Zamolila me je da je otpratim do prodavnice kako bismo ih zajedno kupili i onda se vratili u stan. Nisam ni slutio da su to bili posljednji trenuci mog života. Damir je bio napolju sa Bojanom, dok je Mirsad bio gore u zgradi i stražario da li će komšije primetiti nešto sumnjivo. Kada smo se vratili u stan, Mirsad je sišao, a Damir i Bojana su me ugurali unutra. Osjećao sam paniku, ali bilo je prekasno. Mirsad je zatvorio vrata stana, a ja sam ostao zarobljen u svojoj kući. Bojana i Tamara su sve vrijeme mirno sedeli u kuhinji i pili kafu, kao da nisu bili svesni strašnog čina koji se dešavao u sobi pored njih. Dok su oni uživali u trenucima bezbrižnosti, ja sam preživljavao posljednje trenutke mog života. U sobi su Damir i Mirsad tražili da kažem gde sam sakrio novac koji sam pobedio u kvizu. Rekao sam im da mi taj novac još nije isplaćen, i oni su iz besa ili neverice doneli odluku da mi presude. Damir je dao znak, a Mirsad mi je zadao smrtonosne udarce nožem u vrat i grudi. 20 puta. Borio sam se za život, ali je bol bio nepodnošljiv i na kraju sam izdahuo. Tamara i Bojana su i dalje sedele u kuhinji, pile kafu i nisu osjećali ni traga krivice ili straha. Kada su shvatili da sam mrtav, nisu se ni pomerili. Posle ubistva, njih 4 su preturali po stanu tražeći novac. Ali osim nekoliko stotina dinara, nisu našli ništa vredno. U stanu su boravili neko vreme da bi uklonili sve tragove zločina i oprali ruke od krvi. Moja tragedija treba da te upozori da nikad ne znaš šta se krije iza osmeha ili poznanstva i da je svet mračniji nego što misliš.